Gde si, Strahinja? Evo. Ajde, čekamo te. Tu sam ja. Kako si, dobro? Dobro, ide na bolje. Čim te vidim sad ovako, znači da si dobro. Da, da, super, super, ide na bolje. Šta je prošlo? Prošlo je svašta. Pa, prvo sam bio bolestan, pa onda sam saznao da imam... Kako? Nije valjda korona bila? Pa bila je. Bila? Da. Šta te nije sašlo? A onda sam saznao da imam ovu preponsku kilu, pa sam operisao, pa se oporavljao i evo sad krenuo sam na inicijativu. Gde si radio operaciju? U Nišu sam. U Nišu, da. Ti dugo već igraš, je li ovo neka teža povreda, jesi imao neke do sad slične stvari? Pa nisam imao do sad ništa tako. Imao sam ono proti kabela pre 6 meseci. Da, onaj prelom. Prelom noge, da, i sad ovo... Ali to je rutinska operacija, tako da nije ni oporavak. A ovde kako ide ovo? Za sad je super, ide sve bolje i bolje, da. Sad ću od utrka sa ekipom da krenem i... Ja te stalno pomenjam da te nema, da te nema. Reče malo pre puoča da se priključuješ uskoro ili se već lagano, sad nešto laganije, ali kad ćeš onako top? Pa, ja već ono dve nedelje trčim sam. Krugove? Da, ali imam dozvolu doktora da od utorka mogu sve da radim, mogu čak i teretanu, tako da od utorka sa ekipom sam. Da, pratiš ove rezultate sve? Da, naravno, gledao sam i svaku utakmicu. Ponedeljak? Pa, ja se nadam da idemo na tri boda, jer su nam neophodni. Ajde, požuri, čekamo te. Ajde, napred. Sve najbolje.